Dragi prijatelji, hoću da vam ispričam nešto što može i vama da pomogne u nekim situacijama ako budete kao što sam ja bila. Trenutno se nalazim u hotelu na Kipru i desilo mi se da nisam bila zadovoljna svojom sobom ili nisam bila zadovoljna hranom u hotelu. Tako, ako se vama desi da ste rezervisali smeštaj u nekom hotelu ili bilo gde, treba da znate da imate pravo i možete da se žalite na to. Jer suština je da će hotel uvek da reaguje zbog svog obraza. Zato što mnogi ljudi, pa i ja, kada imam Google account gde rejtujem mesta gde idem, hotele gde idem, i u Srbiji, recimo, i gde god da putujem, ja to radim, bilo gde da se nalazim, tako da imate da dajete star koliko zvezdica nekom hotelu ili da napišete, recimo, vaše iskustvo. Neki ljudi napišu vrlo loše iskustvo, ako su imali loše iskustvo. I, recimo, meni se desilo, znači, nisam bila zadovoljna sobom zbog toga što nisam imala internet. Jednostavno, internet nije bilo i ja sam se žalila i oni su rekli da će da dođe majstor da popravi sutra dan. Jer, gledajte, u sklopu hotela, u mom aranžmanu je predviđen da ja imam internet u hotelu. Nije to što sam ja nešto tražila specijalno, nego je takav aranžman da ima internet. Jer ja ovde imam all package, znači sve all inclusive, doručak, ručak, večera, užine i pića koliko hoćete i šta hoćete od alkohola, svakakvih sokova, sve živo, Coca-Cola, neograničeno, neograničeno. I to ljudi moji, ovi Englezi, sede pored bazena ceo dan piju. Od ranog jutra, verujte mi, uz doručak piju vino. Tako da su to, tako ljudi žive i neverovatno za nas, jer ja nisam takva, čim ustanem doručkom i nedoručkom, uzmem nešto, ponesem. Obično imam boks plastični koji sam ponela. Htela sam da vam pokažem, ali mi nije tu. I stavim unutra nešto malo. To mislim da nije dozvoljeno, ali ja ne mogu da jedem ujutru mnogo rano. Nikad skoro kući ne jedem pre 12 sati. Pa mi se ne žvaće ništa. Ja, važno mi ujutru da popijem kafu, da se probudim i idem na plažu. I tako sam cijel dan na plaži. Ja ne znam koliko sam ručka ovde ručila u užinama i nemam pojma šta je bilo za užinu. Nikakvu užinu nisam ni videla, ni jela i ni pila ništa. Kad dođe svako veče, kako sednem za sto, dođe da pite šta će da pijete. Ja sam rekla ništa, onda su počeli da me pite hoćete vodu, pa mi donesu eto vodu. Jer, recimo, zbog operacije želuca ne pijem ništa gazirano. Ali, evo da pređem. Znači, soba mi se nije sviđala zato što taj internet, i kada je došao majstor posle dva dana i kada se pojavio, on se non stop gubi, priključuje se moj internet engleski. I ja kažem, evo, ja nemam internet, non stop se gubi internet, znači uključim se i non stop još gore mora da se logujem. Imam jednu reč za da ukucam hotel, a Okeanos se zove, a dole je 7, 8, 9 cifre, broj, svaki put to mora da kucam, ali opet se isključi pa ništa. Tako da sam digla ruke. I verujte mi, toliko sam bila nesrećna sa hranom, zato što ništa nije imalo da se jede kad sam došla. Pazite, ništa. U petak skoro ništa nisam imala da jedem. Kad sam stigla, ja sam stigla u četvrtak večer, ali u petak mi je bio prvi dan, pa sam imala doručak, ručak večeru. I pošto postim, ja, to je, nema ribe ovde pored mora, ovoliko more, nema seafood, nema ništa. A što je najgore, nema izbor. Bilo je neka krilca sa nekim sosom i ovamo nisam ni primetila, ni znala da je to riba, jer su veliki parčići isečeni kao svinjsko meso, tako je delovalo. I opet u nekom sosu. I recimo, ja sam videla krompire, ajde bar krompir ću da jedem, zapečeni krompir. Nećete da verujete da u taj krompir stavljali cimet. I to veliki, znate, onako celu cimet, one drške. Nije u prahu cimet, nego ceo cimet kako raste, on kao boranija, onako dugačak.
isečeno sve to. Toliko je to bilo gorko i neukusno. U supu stavljaju cimet, u sve živo. Znači, ali opet u sve živo. Ili recimo, zamislite, to možda ću da slikam ako bude večeras bilo. Svakog dana je salata niti posoljena, niti začinjena ništa, nego salata neka iseckan kupus, tu dodato malo paprike, ove seckane sveže u kupus, možda mislite tako nešto. Stavljaju i od ozgo i seckane na kružiće, sitne, male, od ozgo ovako stavljeno kao jedna šaka, stavljen hot dogs, ove viršle. Mislim, ništa, to je neukusno. I ja rekao, ovo ja ću da im stavim tamo dva stara, ovo je hotel od 4 zvezdice, ja ću rekao dve da im stavim tamo na Google, mislila sam u sebi. I dođe ova žena, jer tako je taj paket koji ja imam, iz moje turističke agencije, njih ima svuda po hotelima, obilaze nas, ako želimo da idemo na neke ekskurzije, sve nam pomažu da se organizujemo, da putujemo, da uplatimo preko njih, da sve, oni nam rade prevoz do aerodroma, obaveštavaju nas, pitaju, imamo 24/7 broj telefona da se konsultujemo za bilo šta. Međutim, ona dođe u hotel da popriča sa nama i ja je nađem baš u restoranu. I ona mene pita kako je, jer one su karakteristično obučene u crveno, su crvene majice, imaju crvene marame oko vrata i na leđima njima piše Jet to Holidays. I ja se njoj javim i ona kaže kako ste vi, ja sam došla im da li je sve u redu. Ja kažem njoj, znate šta, hrana je mnogo loša i internet nemam, ja to njoj kažem. I ona kaže, ja to moram da razgovaram s njima. U kom smislu, kaže, hrana nije loša, prvo nije ukusna, kaže mi je za cimet i da nema opcije, nema šta da se jede. To je 2-3 tanjirčeta tamo za toliki narod, to nema ništa. I ono što ima ljudi neće da jedu. Ja sam čula ljudi kada pričaju među sobom, evo večeras nemamo šta da jedemo. I ja kažem, njoj i ona hoće da razgovara. Ja kažem, ne morate, ja ću sam tu, nešto ću uvijek da pojedem, ali ja ću da odem, međutim, to nije fair, jer hotel nije uopšte jeftin. Ja sam recimo dala 2000 eura za 9 noći, 9 dana. Tako da sada recimo u ovoj sezoni sam gledala za dve osobe 3650 eura sad u julu mesecu. Uopšte nije jeftino. Funti, izvinite, 3650 funti. To znači oko 4000 eura, pa da, 2000 posebe. Tako da uopšte to nije jeftino. I ona je njima rekla, onda došao šef kuhinje, ne kuvar, nego za, koji je zadužen za restoran i za kuhinju. On pričao sa mnom, razgovarao sve što želim, hoće da mi skuva, da mi spremi, da ovo, da ono. Počeli su da donesu pečeno meso, pečenu ćurku, pečenu kokošku, pečenu ovčje meso i razne druge stvari. Recimo, oni, da vam kažem kakve kolače imaju, ja mislim da sam i slikala da vam pokažem. A plus neku torticu s neki patišpanj koji niko nije mutio, nego su one gotove gore, samo zalepili. I na dnu voda oko cele torte nešto, neki šećer ili nešto se stopilo, neka voda sipana iz nekog frižidera negdje došla. Ko to da jede tako grozno? Tako da stvarno, ja sam jela lubenicu. To mi je nekako bilo najsigurnije, I on je poboljšao stvarno, ne mogu da vam opišem. Nije samo, pričam s jednim kolegom koji je takođe na Tenerifima na odmoru, pa sam mu rekla za to. On kaže, ne da si poboljšala za sebe, nego si poboljšala i za druge ljude. Ko može da jede krompir sa cimetom? Ja ovom čoveku sam rekla, možda je to kod vas normalno da vi jedete tako, ali to nije mediteranska hrana, to nije za nas da mi možda da jedemo u supi toliko jako cimet stavljen. Mislim, užasno gorko je kada se tako mnogo stavi i nije ukusno. I on je, znači, ja mogu sada od njega, mislim, ne želim i nisam, da tražim da mi takav je dogovor. Oni su dogovorili, imali sastanak sa kuvarom, sa ovim, sa onim, sa menadžerima tamo u hotelu, poboljšali su ishranu i rekli su dok sam ja tu, šta god da želi, može da mi spremi, da mu kažem samo. A mene su prebacili u ovu sobu u kojoj se sada nalazim, koja ima pogled na more. Evo. Znači, vidi se, nije to
Mislim, imaš to pogled na more, ne? Evo vidim. Ja sam inače tražila da pređem u sobu koja ima pogled na more, jer na recepciji piše ko želi da se prebaci u sobu sa pogledom na more, neka se javi. 10 eura je dnevno, ja sam htjela da vidim da imam takvu sobu 3-4 dana. Međutim, pošto su oni znali da se ja tražila, oni su mi dali ovu sobu, danas sam u nju prešla, dali su mi besplatno zbog toga da bi ja to ispravili nešto. Internet i dalje isti takav kakav je bio, ali eto, učinili su bar, potrudili su se da eto nešto poboljšaju. Ova soba, takva je moja i ona bila, međutim ova je mnogo veća i eto ima taj pogled na more. I eto, htjela sam da vam kažem, to sam vam sve ispričala, da gdje god idete, ako ste nezadovoljni, žalite se. Ovo nije prvi put, ja sam i u drugom jednom hotelu došla, ali dali su mi sobu jer nisu imali onu koju sam ja uplatila. Ja znam da sam imala pogled na more i da sam mnogo skupo platila sobu. I to isto ovdje na Kipru se desilo, u Vasos hotelu na Nisi Beach i na Nisi plaži. I ja sam rekla, ja sam otišla gore da vidim sobu, došla sam u neku malu sobičicu između nekih zidova, nešto bez veze. Ja kažem, znate što, ja nisam ovu sobu uplatila i ovo, mislim, ne sviđa mi se ova soba. I, ali oni su stvarno sutradan reagovali i prebacili mu najbolju sobu koju imaju na uglu, ako se sjećate, sve je bilo u staklu, pored mora, bila prelepa soba, stvarno. Znači, uvek reagujte, imate pravo na to, da niste zadovoljni, a hotel će da učini sve što može da, ne, da, da bi imao dobar rating. Jednostavno, on zavisi od turista, od customera koji dolaze u hotel i od review, najviše review, i vi sami znate, nikad niko ne bukira booking ili bilo što dok nije pročita što ljudi kažu o tome. Zato ima toliko star na review ili nema. Eto, to sam htjela da podelim sa vama, pa da znate, ako imate problem, žalite se kao ja. Veliki pozdrav sa Kipra.